Ja nisam siguran da li je ključno da morate da imate mlade u Narodnoj skupštini. Važno je da mladi budu uključeni u politike koje su za njih važne, pre svega omladinske, ili da studenti budu uključene u one politike koje se odnose na studente i njihov život, školovanje, prve prilike za zapošljavanje, a to ne mora da se radi direktno kroz parlament. To može da se radi u okviru javnih rasprava kada se pripremaju zakoni i kada se onda obavljaju konsultacije sa mladim ljudima u Srbiji. Tako da je pitanje hoćete li deskriptivno predstavljanje koje ne donosi ništa ili da zaista suštinski radite na omladinskim politikama. Sad, ovo nije naravno problem samo omladinskih politika, ovo je problem svih politika u Srbiji. Mi zapravo ne raspravljamo o politikama. Mladi izlaze u manjoj meri na izbore nego naši stariji sugrađani. Doduše i podrška mladih i starijih se razlikuje. Stariji ispitanici u istraživanjima uvek sa većim oduševljenjem podržavaju poteze partije koje se nalaze na vlasti u odnosu na mlađe, ali mlađi u mnogo većoj meri apstiniraju, nije kao da se preseljavaju na opozicione partije. Kada imate nedemokratsko društvo ili hibridni režim, onda su to posledice koje su očekivane. I onda jedino rešenje koje ja mogu preporučim jeste da imate više demokratije. Kada budete imali više demokratije, imat ćete više diskusije, imat ćete više rasprave, imat ćete više uključenosti ljudi u politiku i imat ćete više mladih u politici. Bez preduslova demokratije sve ovo ostalo neće funkcionisati.